nominacija, šta se to dešava. S obzirom da, eto, svi znamo da taj odnos, kao i vi, da taj odnos nije okej. Ovo izgleda maj, ovaj, mjesec raskida. Pa dobro, da. Ovo je samo realnost. Da. Zašto splakali, šta se to dešavalo dok ste tamo sjedili? Jel sam bila svjedok svađe u sobi zbog tih nekih numeroloških stvari? Pa... pa ništa, naša rasprava danas je bila, eto, zato što se radi o nekoj ravnopravnosti tu koju ja nešto zahtevam, a ne uzvraćam isto tako onako kako zahtevam. U sobi je. Na garnituri sam plakala zato što sam pre toga razgovarala sa Zolom na stolu i Zolom je rekao da bih trebala da Marku kažem onako iskreno kako se osjećam, da tu ne uvijam, da ne govorim ovdje kako mene boli kura za njega, kako ja napolju njega neću da vidim i tako dalje, zato što smatram da je sve suprotno od onoga stvarno što ja ovdje pričam i što kažem, a ne zanimam i tako dalje. I onda sam ja otišla na garnituru i rekla sam mu stvarno kako se osjećam. Pa da imam, da su mi stvarno jake emocije prema njemu, da onda kad sam izlazila, jesam ja u tom trenutku osjetila da me ne zanima, ali eto, zagrizla sam ovaj put onako malo jače. Ne smiješ da lažeš sama sebe? Da, lažem. Da, sama sebe. Sada? Pa da, uglavnom izgleda da lažem samu sebi, onda sam morala to da mu kažem i zbog toga sam zaplakala. Mislim da sam ga malo previše počela da nekako ga gušim. Eto, samim tim... Evidentno je pala kuće priča da ti nemaš ovdje prijateljicu. Pa ne znaš, zato što sam se ja ostranila od svih. Ne družiš, da nemaš ovdje ni sve što si imala, da se negdje to... Ja kada vidim ovako kakvi su... I da samo trčiš za njim, razumiješ da čovjek ne može ne. Ja kada vidim ovdje kako su pojedina prijateljica, verujem mi da mi je bolje ovako. Što se toga tiče. Druga stvar, ja ovdje mogu da sedim s devojkama i tu i napravim da popričam i da pojedem. I tu mi je i Alek Zenov i tako dalje. Ali ja sam stvarno nekako opterećena sa njime. Znam da je ostalo jako malo do kraja i želim da što više budem s njim. On opet sa neke strane smatra da ga to guši, da ga nervira. Ja sam malo više posesivna i to je činjenica. Eto, ja sam rekla da ću malo ga pustiti da... Da, eto, da se druži sa Zolom, sa Filipom, neću toliko, prosto neka se čovjek zaželi. Da, eto, to je što se tiče našeg odnosa. Da, plakala sam zato što sam mu rekla kako se osjećam. Sad sam ga pitao, rekao je da nije ljubomoran na Lepoglinicu. Ma nije ljubomoran. Plakala si kao dete malo. Pa da, rekao sam mu kako se sad sam te pitao, rekao si da nisi ljubomoran na Lepoglinicu. Ma nisam ja to ni rekla. Da, da. Pa ja sam sad to rekla. Herkulesa nisam ljubomoran na Lepoglinicu. Zato što su danas rekli, to ja sam umro. Ja sam se nasmijala. Ne, nisi se ti mene pitala, ti si se toko... Ne, evo sad lažeš. Marko, opusti se, Marko. Ona je... Ne, ne, ne. Ja sam pričala... Evo, Sanja, setio sam se i je pitala, rekao. Sanja nije pitala mene... Šta? Marko, ja to nisam rekla. Ona je to konstatovala sa Đedovićem. Ja to nisam rekla. Šta ti jedan, šta? Jel Mića sinoć prišao meni i tebi rekao kako Marko ljubomoriš? Da, ma da ljubomoriš, da to, da. Da, da. Znači, Mić, ko je rekao? Mić, otkud tebi to? Ko je rekao? Ja nisam to rekao. Ne znam ko je rekao. Sedi, ne. Ja sam se našao, da stvarno Mić i za ljubomoriš čovjek. Koji kurac, moja cura koja jedina zauzeta da treba da vasira koje čičke matere. Da se ne znam da ljubomoriš. Evo, to je ravnopravnosti. Tako da, eto, samo Alek... Sanja, Mića. Ja to nisam rekla, ti si to rekla, Sanja. Sanja, jer ona prišla tebi na uvetu i rekla, ja sam pitala čemu se smete. E, tako bilo. Evo, Đedoviću, pa što ja ne lažem? Nisam ja sama od tebe, meni Mićeve. Ne, nije problem, po čemu se... Meni je rečeno... Kažeš konkretno, Mićo, ti voliš konkretno. Ne, više, nešto se svoje. Meni je Mića rekao. Ali ja ne znam, ko je njemu rekao? Ti si to rekao za nastupno. Ti me rekao to za nju, sinoć. Za Viki. Ko je me rekao to žena da je ljubavno na mene? Ko je to rekao? Ja ljubavno na koga? Ja ne smijem da se jedne kamene. Ko je rekao tu? Mićo, ti mi otac, ne znam, trijak koji kurac on ima programa svijetu. Ja njih ne uzimam usta, Mićo. Neko mi je tu rekao od djevaka šedne tu, ne smije Viki da se jedne tu. Nije ni bitno, Mićo, koga boli uvoz za to. Znam ja šta on kaže, ravnopravnost, okej. Mićo, jeste rekao nama, mi smo tu... Za to Mići fora da kažem. Nije fora, nije neko rekao. Ja to nisam čula od Miće.
Ne, ti si čula kad smo mi ovdje sedeli. Da, kad je Sanja rekla Đedoviću. Ljudi, alo, sinoć je rečeno za... Pa često to potvrđuješ, šta je problem? Onda se to tupi. Nisam, kako sam mogla... Đedoviću, kako sam ja mogla da kažem, ja sedela tu pored sa Milom i Tim. Da, ja sam se smjela zato što znam da je to istina, ali nisam ja to rekla. Ja se srcik, ja se srcik. Ma okej, seti se. On je sad sam rekao šta našta to liči rekao za... E sad rekao dečko to. A vi niste imali raspravu oko toga? Ne bre, ne, kakvi crna raspravu oko lepog Miće. Samo kažem da je to do Miće možda danas došlo do Đedovića. Ne, sinoć je to... Okej, do Đedovića je došlo i do Ane danas kada je Sanja sedela tu i konstatovala to sa Đedovićem. Do mene je to došlo juče. E dobro, ne. Ja sam rekao, nima rekao, ne smije Viki da sede, ko mi rekao, nima rekao. Okej. Evo, da samo završim, kažem ti MC Alex, kada vidim kako su ovdje prijateljstvali, ne treba. Druga stvar, raspravljali smo se danas oko te ravnopravnosti. Treća stvar, tu sam plakala zato što sam dečku sada po prvi put otvoreno rekla kakve su moje emocije prema njemu. Nisam zavlačila, okolišala i govorila kako me boli kurac i tako dalje, jer to nije tako. To je to. Pitam sljedeća. Samo malo, nemojte se tripovati da vi mislite da sam sada svađao oko toga Miće. Ne sada! Ja sam u rečenici rekao nemoj to raditi jer ne pristoji ti kao zauzim pokoli. Da maciraš bilo koga. Meni je to neko rekao. A to je juče rečeno, ne dan. Meni je sinoć rečeno, ne smije Viki da sjedi. Da li Karila? Da li Aleksandra? Da. Ja ovo ne znao da mu nije rekao. Neko to, razumiješ? Neko, ali ja nisam. Da, ne znam. Pa neko ne zna se tu koji je bio sve. Danas je bila Sanja priča i onda si se ti smjela. Ma malo, da se smjela, jer je to istina, ali ne znam kako ti došlo do koga. Ja ima neko, ako došla, ali kaj moguće da će biti. Pa da, nemoš ti znati, nisi sedeo s njima, mora ti je neko reći. Evo da pitam! Ja se smiju. Sprdali se na to. Ja se smiju, nekako ja sam stigla. A Mićo, bio si tu kad smo pričali. Ma da, sinoć, ja sedim dole i Viki neće da sjedne. Ja ne znam, ko ne, neko mi rekao, kaže, Marku Ljubo, ja vam govorim, zvrlo, to moguće da kažem Marku Ljubo. Evo ovako. Pitala bih Stefana Karića da mi malo prokomentariše sada trenutno mišljenje o Matori i MC Alex, kako ti gledaš na ovu situaciju. Ja se smijem. To ti je za pola šest, za good life. Pa šta da kažem, eto, mislim da sam ja isto ovo komentarisao svaki put kada se povelo uopšte priča o Matoroj i o Alex. Rekao sam i Matoroj da, rekao sam i da je možda malo ona preterala, što se tiče Alex, mislim da nije trebala toliko da bude napadna, da nije trebala toliko da sumnja u nju, da neke stvari koje Alex radi su totalno nelogične, da neke stvari koje radi su totalno logične, kad je u pitanju uopšte ovaj prostor, da neke stvari nije mogla da iznese možda iako je želela, neke stvari koje je sebi dala za pravo da pomisle ljudi napolju da je ona biseksualka ili da je lezbijka, ajde izvini Matora, da se ne uvrediš, ne znam ja. Zato što, eto, ne znam, nekad kad kažem nešto drugo ti se malo uvrediš, ali opet dala je za pravo drugim ljudima da pomisle da je ona to, samim tim što je sa tobom ušla u to neko druženje koje je trajalo i tekako dugo, 7,5-8 mjeseci, koliko već. Mislim da ti od te cele traume koju imaš, naravno, sa opravdanjem koju imaš, gdje si povređena u prethodnim odnosima, jednostavno, to nešto kvari sada ovaj trenutni odnos. Da, traži. Kao da traži đavola namjerno. Sve što je ostalo, manje je ostalo do kraja, jednostavno 2 mjeseca, to te još više muči, jer misliš da ćeš biti povređena, da ćeš biti prodana, izdana, ne znam nija šta. Opet kažem iz Alex, neke stvari koje je radila ovdje nije trebala da radi, što je eto dala za pravo i drugim ljudima da oni pomisle da je ona folirant ili ne znam nija šta. Ja bih se eto iskreno jako pokrao da, opet uvijek to govorim, da sam mogao za neke stvari da dam glavu da ne bi Alex radila, pa je uradila što se tiče i Mate, što se tiče i nekih stvari koje je iznosila ovdje, da nikada ovako ne bih poverovao da ona to može da uradi, jer jednostavno eto... Ima ona stara dobra, ne tumači knjigu po koricama, znaš. Ja sam uvijek takav da na prvi pogled i na prvu loptu ja tumačim neko po izgledu, po priči, kako priča, da li je umilja to ili ovako ili onako. To i te kako može da prevari čovjeka, evo ušao je bebica u odelu ovdje pa šta napravi lik. Ali eto, mislim da ste nekako obostrano, neka krivica je obostrana. Ovaj posljednji put mislim da si malo ti pretjerala, ali o tom potom. Nažalost, sutra i vaš odnos
da bude bolji. Mislim da nikada posle ove svađe vaše, vaš odnos neće biti kao što je nekada bio. I da vi sutra izađete i budete napolju nešto, uvek će to nešto da vas remeti. Da li to tvoja izdaja u nekim trenucima kad se svađate i to, da li neke njene stvari koje ona radila iz inata sa drugim ljudima ovde po kući ili ne znam nija šta. Tako da, nažalost, od te priče po meni nema ništa i jednostavno... žao mi je što si opet, Matora, toliko dala sebe, toliko si bila tu, bila si spremna, ne znam šta da uradiš, druže, za nju i jednostavno sama si opet to uradila da si došla do ove situacije, dovela sebe i nju do ove situacije, bez obzira, iako su je malo poljuljela te čestitke, možda bi se ona opet vratila na tebe i opet bi se to, razumeš? Jer smo videli kada si napravila ono iznenađenje da drhtala, je drhtala, zaplakala i tekako je pogodilo to sve i tekako se iznenadila, iako nije romantično kako si ti pričala dok smo mi to sve montirali, ne znam nija šta, da nisi... sumnjala si da će da se iznenadi? Da. Znaš, opet rekla si mi da ne voli to, da nije baš nešto sad romantično, da više voli... da je otpeva Sandra Mahirku ili ne znam nija šta. Dosta si je upoznala, dosta si ušla u njen život, dosta znaš neke stvari koje možda niko ne zna ovde. Nažalost, eto, mislim da... Znaš šta je meni samo krivo, sad kad, evo, na primjer, kad ti pričaš kao moj drug? Zato što, na primjer, u prošlim nekim odnosima sam praštala, vraćala se i preko prevara i ružnih reči, i preko batine i preko svega, a sa njom nemam ni jednu uvredu, ružnu reč, udarac, prevaru, ništa osim nepoverenja, mog straha i toga što ona ne zna šta je se dešava. Smatram da ništa nije toliko strašno urođeno da mi sutra ne možemo da budemo u normalnim odnosima. Da, za vezu ne, za nešto, za to da, ok, iz ove perspektive i to, ali razumeš? Naravno, kad bi... I ono što je najbitnije, koliko god tu lojalne smo jedna drugoj od početka, od kraja, to je meni ono, eto, ne znam. Razumeš? Dobro, za neke stvari ste verovatno lojalni, za neke stvari nisi ti ispala, za neke stvari ona nije ispala. To je ono što je najgore od svega što ni iz čega ste napravili katastrofu, razumeš? Jer imali ste stvarno lep odnos vamo tamo, poslednji ovaj period koji ste bili. Nemamo problem, mi nikad ništa napravili. Sami ste pravili neke filmove, ti si pravila, ona je pravila. Apsolutno bez potrebe i eto, mislim da to vam nije trebalo. Ja mislim da te ona i tekako gotivi da... I osetila, ne znam da neko folira baš 8 meseci, nešto što nije mi to logično. Mogla je sa bilo kim ovde da uđe u neki, znaš ono, muško-ženski odnos. Da neko dozvoli sebi da sumnjaju napolju njeni prijatelji, ima eto i tu malu dečicu, znaš ono, ipak sve ih je nekako zbog tebe i zbog sebe, zbog toga nekog odnosa dala je... Znaš ono, i njih u te probleme neke, ne znam nija da li su uopće sve to probleme. Da, i ona je bila nervozna tih dana pred čestitku, ja nisam imala strpljenja, toliko smo čekali taj njen rođendan i onda kad se to sve izdešavalo, onda sam se ja unervozila, tako da ne znam šta da kažem. Da. Zasrale su mi to i to. Eto, toliko što se mog mišljenja tiče o svemu tome, eto, iskreno me žao. Koga da pitam, mislim, imam mesura bi pitao, ali ne želim uopće da...